U Valjevski centar za kulturu, nakon sjajnog serijala nemačkih filmova, stiže nam i revija ruskih kinematografskih ostvarenja. Imena poput Nikite Mihalkova, Andrije Maljukova ili Vere Glagoljeve svakako su dovoljan razlog da se iskoristi šansa i da se Valjevci upoznaju i sa ne-hollywoodskom produkcijom. A uzeći u obzir da Rusi itekako vode računa i imaju jedinstven pristup u radu na filmu, nema sumnje da će njihov opus privući domaću publiku. Ono što je specifično za ovaj ruski serijal filmova je u tome što ćemo za ruski serijal filmova imati jednu predstavu koja će najaviti taj serijal ruskog programa. To je program osnovaca osnovne škole Dragoljub Ilić iz Dračića, koji su taj program izvodili u muzičkoj školi i u gimnaziji i mislim da će biti krajnje interesantno. Taj program je počinio 20 sati, a odmah posle toga od 21 kreće prvi film. Moram da kažem da smo ovaj serijal filmova napravili u saradnji sa Ruskim domom iz Beograda i mislim da će pored dosta gledanih nemačkih filmova i ovo imati svoju publiku i ja pozivam ljude da dođu jer je, naravno, projekcije su besplatne i mislim da ima šta da se vidi, to je nova produkcija ruskih filmova. Ono što ja koristim priliku još da najavim, to je da mi sutra ovde ispred Centra za kulturu na platovu ispred Doma omladine nekadašnjeg imamo i folklorni koncert. Naši gosti, srpsko društvo Oplenac iz Toronto iz Kanade, koje vodi nekadašnji prvak kola i naš valjevac Vladimir Spasović, nam posle dve godine ponovo dolazi u goste. To je najbolje kulturno-umetničko društvo srpske dijaspore sigurno i oni će zajedno sa kulturno-umetničkim društvom Brašović imati koncert ovde na platovu i isto tako pozivam valjevce da dođu da pogledaju. Generalno, naša ideja da ono što sam stalno pominjao, da mi očuvamo bioskopsku publiku i bilo je gledano, prosto filmovi su stvarno bili dobri i to su pravi ljubitelji filma koji gledaju. Nije malo nezgodno biti u zatvorenom sad u ovo letnje vreme, ali uvek 30-40 ljudi dođe i pogleda taj film. Mislim da je ruski film isto tako će biti dosta gledan, pogotovo sad posle ove situacije sa vetom, što ja kažem. Ali generalno mislim da imamo dobar izbor filmova i da oni koji vole, ono što stalno pominjem, prave filmove, ali ne hollywoodsku produkciju, će imati šta da vidim. Uprkos visokim temperaturama u sali, valjevska publika dolazi na projekcije u velikom broju. Smiljanića smo pitali kada će se rešiti višegodišnji problem klimatizacije u velikoj sali Centra za kulturu. Prosto ovo je zgrada koja je 55 godina stara i ogromna sredstva trebaju da bi se to uradilo. Mi smo imali jednu firmu iz Beograda koja to radi, koja je došla, snimila tu celu priču, oni bi trebali da vide, da naprave nekako idejno rešenje. Ono što su nam iz prve rekli da je to neka investicija od 50.000 evra minimum, što i nije tako strašno s obzirom da bi mi mogli da produžimo sezonu, jer faktički oni koji dolaze u Centar za kulturu znaju da je već kraj maja problematičan i da sve do početka oktobra je neupotrebljivo, a mi možemo da pravimo te neke programe. Mi ćemo raditi na tome, ideja je da oni kad urade nama projekat konkurišemo kod nekih evropskih fondova. Prosto ovo je zgrada koja je zaštićena kao dobro i mislim da negde ćemo naći to rešenje. Ovde ima inače mnogo tih problema, kažem, 55 godina, ali ćemo se truditi da što više popravimo stvar koliko može se popraviti u teškim trenucima. Projekcije ruskih filmova možete ispratiti do srede 22. jula u holu Centra za kulturu. Ulaz za sve zainteresovane je besplatan.